ja sam Smrade, svratio sam da te pozdravim i zdravo, Pavka, znam da si tu. Hoćeš li izaći ti čupavo gadno čudovište? Prazno, pitam se kam ga skrivam. Dečki, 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 meni dosta je! Vidimo se poslije! O, ja sam Sliniša, zovu me Ljigat, sluzim i puzim kao gmizat, zubi mi oštri, drvušić mek, pa onda kod bila fe, čuješ li moj zvek, čaka zap, čaka zap, čaka zap, zap, au, joj! O, oh, ma nemoj. Je li ta pčelinja kraljica Anica, bog Anica? Opazio nisam da prođo kraj tvog borića. E, kako ti je pčelinjak? Da li još zuji? Od tvog divnog meda još mi srce bruji. A kako ti znaš kakav je moj med, Slinišo Sklizi Guziću? Čuo sam. Čuo sam, mislim da mi je Grga rekao. Grga, mislim, možda. A, znači još uvijek ti se sviđa naš med? A želiš li možda probati moje specijalne zalihe? Danas mi je rođendan i osjećam se velikodušno. Hvala ti, Anice, hvala ti, Anice, ko sestri, hvala ti, Anice, medena, što srca si vatrena, a ne ledena. Slavi se koliko ti srce želi. Ha, ha. Prevarila si me. Jesam, a ti si prevario moje prijatelje Medvjedića i ukrao med koji smo za njih napravili. A sad ne stanem ti, nego naredim svojoj gardi da te bocka sve do kuće. Siguran sam da je uopće nije prođešan. I što imamo za ručak? Ha? Varimo od repe sa špinatom. Zar opet, bljak, bolje da smisliš nešto bolje. Budem, Smradec, budem. Bolje, bolje, bum pogledaj, lekaj mora biti unutra. O, gle ovo! Što? Nemre verovat. Joj, kolač za mene. Pa niš ne piše na njemu, možda je za mene. Je li tako da se ti ne bi nikad sa mnom prepirao, pogotovo sada kada si se tako lijepo potrudio? Pa kaj ti je, opće se nisam trudio, nisam ga ja napravio. Kad si moj dragi smucek vrijedan svih muka i strašnih briga koje mi zadaješ, uglavnom. Znaš kaj si ja mislim? Taj kolač je podvala. Ma nemoj, ozbiljno. Je, je, sam se pitam čija? Mislim, mi smo tu jedini, a ti ne bi valjda sam sebi podvalio, kaj ne? Točno. Eto vidiš, ostajem znači ja. Uj, šepe, ne misliš ovakva da smijem? Joj, eto, Smradoljub je htio napuniti usta. Pa smo mu malo pomogli. Jupi! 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 Jupi!
više, i to brzo! Ovo me noga tola prdalo, sve više živcira! Znaš kaj, smradac, mislim da bi je ova streha spasila ta cureća drveća. Baš me briga, jedva čekam da završim i odem kući nešto prigristi. Hej, manje pričaj, a više radi! Manje pričaj, više radi, maznem nekoliko plodova i što doživim? Da primam naredbe od jednog kupca. Slasnija poslastica, vama trojici hvala na pomoći. Sad će sočna stabla vratiti snagu i ponovno bujati. A kao nagradu za jako dobro obavljen posao, dobit ćete pravedan dio slasta sirupa. Može? Super, hvala! Evo, zaslužili ste. Hajde, smrad, to je bolje nego ništa. To je gore nego ništa. Bolje sam ga zaraditi. No, dobro, spi se. Zvališ. Znate, kad bih sve to trebao još jedan put uradit, ne bih. Ha, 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 ha